Rekao da Nemoj stresirati. koji dinar zaradiš. Ajde. Ajde. Majko, drago. A cepni ga u rikvers pa ga okreni onako, znaš, ono područno. Znam. Ne, zapucat će se u moju. U mestu, znači. Majko, mogu 16 krugova ovako. Mogu da ostra ovako. Čekajte pa Hoće još? pomoću. Vi šta znam, ali ajmo profesional. Znaš Znaš ti šta ćeš. Pa ti kako hoćeš. Znaš šta ćeš ti. Čuješ? Oj, jel vi vidite šta? Ljudi! Aj! Ne mogu se zaustaviti! Ljudi, ne mogu se zaustaviti! Ja moram izaći. Aj, evo ga stade! Što je ovo, ba? Upakovalo auto! Jeste na želucu? Aj, au, dragi, pomozi. Aj, majko moja. Aj. Aj, majko. Vozi me na pali preko ledina. Aj, si isprobać. Preko ledina ne može ovo na neravno da ide. Jo, majko moja. Čekaj, ostala mi neko... Šta je ovo, komad ljeba? Fuj. Neka te Silvio, dobro je, dosta mi mene. Nemoj, molim te. Nemoj, Silvio, pijem. Stan tu sa strane, vidiš, Bog ti mazo. Znaš ti stati ovo. Ovo je tebi klapna gasta, ovo što ja mislim i do...